Anja Petrović, osnivač Tesla Metamorfoze, dobro jutro vam želim i dobrodošli. Studirali ste jugoslovensku i svetsku književnost i psihologiju, a u poslednjih nekoliko godina, mogu smem da kažem, fascinacija Teslom i njegovim radom. Da, apsolutno. Evo, ovo je jedna od stotine knjiga koji svaki dan dobijamo o Tesli. Teslina vanbračna deca žive od njega širom sveta. O Tesli možete živi i u Srbiji, i u Rusiji, i u Americi, i u Australiji, je li tako? Pa, ne da se živi od Tesle u Srbiji i Americi, nego ceo svet ne bi mogao da živi ovako kako živi da nije bilo Nikole Tesle. Apsolutno ne bi imali ovu televiziju, ne bi mogli sada da pričamo, da nas gledaju. Znači, sve osnove savremene tehnologije, to je delo Nikole Tesle. Međutim, problem je, ja živim, što kažem, na zapadu. A nije Australija na zapadu. Ako postoji neki istok, to je Australija. Pa to se tako kaže, zapadni svijet. Pa evo, mi uvek kad znamo za novu godinu, kad znamo, počinje nova godina tako kako je dočekana u Australiji. Da, pa zato što prvo počinje tamo. Čekaj, prvo nova godina stiže u Australiji. Ma, ta nova godina mene uvijek zbunjuje, jer ko da se neko zavitlava, mislim, usred leta nova godina, obuko onom Deda Mrazu neke bube i nešto. Čekaj, tamo je u kupaćim gaćama Deda Mrazu u Australiji. Pa mesto da budu u Bermudama, oni mu obuku one bunde, jedan hoće da ugine od vrućine. Tako da mi se uvijek čini kao da se neko zavitlava sa novom. Pa vi treba novu godinu slaviti ovde. Pa znam, pa i ovdje imam, ovdje imam velike probleme, nema snega. Da, mi lako odlutamo sa teme, izvolite, slobodno, vratite se vezano za to. Kad ste krenuli u istraživanje, šta vi nama predstavljate novo? Tesla metamorfoza za lečenje, možete Tesla i da leči, je li tako? Pa, da vam kažem... Kao neki nadri lekar, kao šta je on? A šta vi to nazivate nadri lekar? Kao neki vrač, kao nešto, šta je? Ne, u stvari, Tesla metamorfoza je metoda isceljivanja, a ja sam u ovoj knjizi, naziv je Za lečenje i evoluciju. Ja sam u ovoj knjizi, u stvari, pošto ljudi imaju tendenciju mnoge stvari vezane za Tesla metamorfozu da nazivaju čudima, tražila sam objašnjenja i neverovatno, ali istinito, ima puno objašnjenja i u savremenoj nauci. Recimo, jedna od tih čudotvornih iseljenja, ako neko ode na sajt teslametamorfosis.com ili teslametamorfoza.com, može da čuje majku jedne devojke od 21 godinu, kako kaže da je doktor njene ćerke bio zapanjen, da je samo u roku od 2 meseca, od kako je on poslednji put video, jedna strana grudnog koša koja je bila manja i ulubljena, izrasla i razvila se da bude jednaka sa drugom. I kičma skoro sasvim ispravljena. A to kada ja kažem, naravno ljudi misle da lažem, jel? Međutim, postoji jedan... Međutim, to je istina, jel? A gdje se to desilo? To se desilo u Sidneju, ali nije jedini... A jesi ti lečila tu devojku? Pa ja sam radila seanse sa njom. A kako se to radi? A ništa, samo se maše rukama. Ali da se vratimo na nauku... Možda mašeš rukama meni nad glavom. Mogu ja da mašem. Je li to rekonekcija? Ne, nije rekonekcija. Ja sam dovela rekonekciju ovde, a onda mi se dogodio Tesla. Ali da se vratimo na nauku... Čekaj, možda mašeš... A što me prekijete? Samo da vam kažem... Ne, možeš samo da mašeš rukama i prema meni, da im da će nešto mi se desiti. Može. Ajde, Rina, da kontrolišaj. Vas je nemoguće kontrolisati. Ne, ajde, probaj ako možemo. Ne možemo da se zakunemo, ali ovo nije u vezi kontrola. Ne, završite mi nešto od urada. Evo, posle će da vam nešto uradi, samo da završi. Samo da ja vam kažem ono što hoću da kažem, a posle ćemo da mašemo. Evo, radi što god poželi. Mašte rukama da govorite. Vidite, postoji jedan savremeni naučnik koji se zove dr. Pjotr Garjajev. On je član Ruske akademije nauka i Njujorske akademije nauka. I on je radio istraživanje na DNK lancima. I on je ustanovio da naš DNK prati neka pravila slična pravilima ljudskog govornog jezika. Znači neku, kako on kaže, biološku gramatiku i sintaksu. I on i njegov tim su uspeli od embriona žabe
bez ikakve hiruške intervencije, bez odsecanja i premeštanja jednog gena i kod ona. Da od žabe napravi devojku? Nije napravio devojku, ali salamander guštera. Dobro, i nije neki to čar od žabe napraviti guštera. Pa dobro, ali žabe devojku to bi bilo... Nemojte posle s Marićem to nešto. Žabe devojke, nemojte. A šta da napravimo od Marića? Ja, o to bi moralo da razmislim. Treba mi tu... Ajde da se dogovorimo. Da se dogovorimo vi i ja dogovorim. Samo ja bih htjela i da iskoristim priliku kada sam ovde. Sa mnom je teško iskoristiti priliku. A evo, da proverimo. Da pozovem sve, u petak držim besplatno predavanje. I tu na licu mesta od žabe pravite guštera. Ne pravim guštere, ali možete više informacija da dobijete. Znači, Belgrade City Hotel, to je preko puta železničke stanice, u 19 sati je predavanje i moći ćete i da iskusite mahanje. Tu su žabe, tu je sve. Nema žaba, to žabe ima... Gdje krekeću žabe po železničke stanice? Ne, žabe su kod... U Marinkovoj bari. A jeste. Čekaj, gdje su žabe u bari? Imam ja u pondu žabe, ali žabe nisu predmet priče. Ali imate sad tu specijalnu energiju, to sad svako može da nauči. Može i Marić isto vaši rukama prema vama. Može i vi, bez šale. Možete da nas hipnotišeš ovako? Ne, ja to ne radim. Vi ste hipnotisani već, Maš. Da, izgleda mi malo, da. Može apsolutno svako to da nauči i to me najviše fascinira. U stvari, svi se kače za ovo lečenje. Dobro. Međutim, po meni je ovaj drugi deo i evolucija mnogo značajniji. Zašto? Zato što izgleda da ovi Tesla talasi u koje se mi uključujemo i zbog toga i imamo tu privilegiju da imamo naziv Tesla metamorfoza, uzdižu frekvenciju ljudske svesti. Recimo, to što ja radim... Ja osjećam neke smetnje na frekvencijama. Na vašim frekvencijama? Da, verovatno to zbog Tesla. Ja ne znam koje frekvencije vi osjećate i što osjećate, ali... A osjećam svašta. A jel? Da, da. Pa dobro, dešava se, mada sam ja u godinama, ali... Da. Dobro, ne kažem tako. Ovo sam stvarno bez šale htjela da vam kažem. Recimo, ja držim na tom drugom seminaru nešto što se zove Tesla komunikacija duše. I koliko ljudi u Australiji to prate? Ajde, mi smo zaluđeni Teslom. Ali u Australiji neki nisu ni čuli za... Ne samo u Australiji. Ja obiđem dva kruga oko planete Zemlje godišnje. Gde sve radiš? Pa u Americi, u Kanadi, sad ću ići u Južnu Afriku, po Evropi. Sad idem u Amsterdam, idem u Düsseldorf. I kako su iskustva tih ljudi? Jesu oni promenjeni posle toga? Pa to je ono što mene fascinira i što me drži. A pa on stalno upada na... Mariću, ne upadajte u reč minut, sačekajte samo. Znači, kakve promene osjećaju ljudi posle toga? Pa, prvo, ono što mene vodi, u stvari što me motiviše da u ovim godinama uzmem torbu u ruke i putujem dva kruga oko planete godišnje, je prvo što kada završe seminar, mnogi ljudi izgledaju drugačije, sijaju drugačije. Drugo, što imam priliku da zapadnom svetu kažem ko je Nikola Tesla. Recimo, ja sam držala predavanje na Univerzitetu Britanske Kolumbije u Kanadi. Bilo je preko 200 studenta, prvi put kad sam bila, preko 200 studenta u sali. Dobro, šta ljudi hoće da to bude promenjeno? I slušajte, ja... Pitam, počinjem uvek sa tim ko zna ko je Nikola Tesla. Od preko 200 studenta, što mislite koliko njih je diglo ruku? Ne znam. Jedna devojka. I posle nisam proverila da li je naše gore list. Zato što svi njegov... Ali oni su došli i ako nisu čuli za Tesla. Molim? Došli su na to predanje. Došli su, ja su došli, morali dođu na čas, pošto sam ja bila pozvana od profesora. A kakve su to škole? Pa to je univerzitet. Zvaničan univerzitet. Da, zvaničan univerzitet.
i svašta. Gledam u pogledu kao svašta. Ali drugi put kad sam bila više od pola... Toliko komentarišete Marića, više ste komentarisali Marića nego vašu temu. Pa zato što im, da ne kažem, ispade. Da, ali posle, recimo, drugi put kad sam bila više od pola je znalo. Verovatno kad sam ja pričala... Ne, recimo ti, kad ješ na aerodrom negde i čekiraš kartu, ne treba ti kartu, samo pokažeš Tesla i otvara sva vrata. Ja bih ovo vi mislite, ali na zapadu su sve njegove izume pripisali drugima. Recimo, u njihovim knjigama piše da je Marconi pronašao radio, iako je Marconi izgubio na sudu u Njujorku, nije mogao... A to je bilo 43. godine, ko se seća u sred rata? Ma da. Ali vreme nam je za vesti, ali ja bih voljela da nestanemo ovde, da stavimo zarez, da vidimo šta ćete uraditi sa gospodinom Marićem do nekog sledećeg viđenja, pa onda da vidimo možda i tu promenu. Dok traju vesti, gospodin će da maše rukama oko mene. Prema vama. Prema meni, pa šta bude? Hoću sveti od žaba posle, ne znam. Ili princ ili žaba. Vidjet ćemo, princ ili žaba, Marić neće biti. Dobro, vreme za vesti.